Sad ovo pitanje ne očekujete. Sreću me Piroćanci koji znaju da sam bio u Nišu i pitaju kako vladam s Vučićem. Ja sam im rekao dva detalja. Jedan je kada ste govorili da je Vučić u jednom trenutku rekao ti vladane samo kritikuješ, i drugi kada je naš novinar postavio dva pitanja koja smo dogovorili na redakciji o kojima vi ništa niste znali. On je rekao, evo vladane, ti si uključio i novinare. Ja bih rekao da tu postoji neki kontakt koji je veoma interesantan. A dobro, ali... Ili neobičan. On je to ipak obe stvari prokomentarisao sa smehom. Nije izrazio neku ljutnju koja je možda njemu i svojstvena kada tako odgovara. Jedino kog je pozdravio kad je odlazio, pozdravio je mene, to verovatno niste čuli, i rekao je čućemo se telefonom oko nekih stvari. Ja mislim da je među nama saradnja na distanci, ali da je normalna. Da je normalna i da je normalno to kada vi vodite grada, Vučić vodi Srbiju, da saradnja između gradonačelnika i premijera mora bude normalna. Jel nije imao vremena za Pirot? Ne znam. Niste bili u prilici da... Pa napravio je plan obilaska, verovatno je bilo značajnije da obiđe Vranje ili Belu Palanku, na neki način i Pirotski okrug, koja je, Bela Palanka je u dosta velikim problemima, nego da obiđe Pirot. Jer pazite, juče smo čuli na jednom sastanku jednu blagu kritiku ljudi iz okruga koji su rekli svi dolazite u Pirot, dođite malo i kod nas, u naša opština.